grube građevinske radove privodimo kraju, računamo da je oko dvije nedelje završavamo grube radove. Iduće nedelje stavljamo već čelične nosače za krov, posle toga i pokrivač. Onda slijedi magarisanje, električari startuju u toku današnjeg dana već. Iduće nedelje ugrađujemo vojne prozore, otvore, drvenu stolariju i počet ćemo sa izolacijom. Cilj nam je da, jeste da su rokovi tesni, ali da do sredine avgusta završimo objekat. Odnosno, ono što se tiče samog objekta, ne mislim na okolinu. To je komunično i ali sam objekat namjeravamo završiti do sredine avgusta. Imamo 3 mjeseca, kratak je rok, ali nemamo dugo izbora. Kolika površina će biti ovoga objekta? Da li će biti veći ili manji nego ranije? Biće veći, zato što je zbog galerije biće veće. Imaćemo pozorišni deo, imaćemo posebno odvojeno na galeriji bioskop, da dvorana ili sala. Nisu velika, gdje će u bioskopu 70-70 vatnična. A pozorište? Pozorište nešto jače, u zavisnosti od nabavke stolica. Rekli ste da će uređenje samog dvorišta koje vidimo da nije uređeno biti naknadno rešeno. Jeste, za sada nije regulisano, za sada nije. U tenderu niti smo ljudi, niti je bilo za sada govorimo o objektu. Normalno sa pritiscima vodovod na grejanje i to je to se podrazumeva, ali ne podrazumeva sređivanje ovog objekta slično. Vjerovatno rešit će se na ljubu.